Ja evo već 4 godine pokušavam da sretnem medveda. Svi su videli medveda, svi su slikali medveda, ja jedini koji sam se aktivno trudio, ja medveda još živog nisam video. Beži medved od tebe. Ne znam šta je to, da li je to pa neki znači, usud, ne znam. Ja bih volo, ne znam, rekoh, šalim se, kad ga ja budem video, vidit ću ga izgleda pod njegovim uslovima, a ne pod mojim, i to mi se uopšte ne sviđa. Par puta sam ono bio na zicer, video sam tragove, video sam izmet, ali nikako njega da sretnem.